Poštovani građani Republike Srbije, ovo je dnevno obraćanje naciji poslanika Dosta je bilo iz hola Narodne skupštine. Danas je 25. dan otkako je suspendovana Narodna skupština i jedan čovek preuzeo nadležnosti Narodne skupštine. To se u teoriji zove državni udar. Od tada jedan čovek preko malih ekrana, preko konferencija za medije, preko svojih medija, preko poslušne struke, SNS struke, maltretira naciju svakodnevno preko malih ekrana. Nema ništa gore u jednoj državi nego kršenje Ustava i praktično uvođenje diktature gde ste pod praktično voljom jednog čoveka. Ova kriza, odnosno opasnost od virusa jeste ozbiljna. Svaki virus je opasan, posebno je opasan po stare i bolesne ljude. Svake godine imamo sezonu prehlada i gripa gde umire mnogo više ljudi nego tokom ostatka godine i to uglavnom starih i bolesnih ljudi. Tako je ove godine. Ono što ne znamo je koliko ova jedna mutacija koronavirusa, COVID-19, opasnija od ostalih preko 100 virusa koji svake godine seju smrt među starim i bolesnim, i potreban je oprez i potrebne su mere kako bi se zaštitili. Prošle godine nismo imali histeriju ni u januaru, histerija je podignuta u martu mesecu i praktično pod plaštom te histerije se sprovode raznorazne mere o kojima možete najbolje pročitati u knjizi Georgea Orwella 1984. Da ne bi ulazili dalje u to pitanje šta treba raditi, ove mere koje se sprovode u Srbiji posebno ne rade se nigde u svetu. Nigde u svetu niste imali zatvaranje ljudi u kućni pritvor tokom celog vikenda. Prošlog, evo, za ovaj vikend najavljuju još goru meru. Virus se ne prenosi tako što šetate ulicom ili parkom i tamo vam negde zakači vas virus, nego se virus prenosi kontaktom sa zaraženim ljudima. Zaražena osoba, izlaze kapljice pljuvačke i koje padaju ili na vaše ruke ili direktno dolaze do usta i nosa i očiju, ili ih rukom nanesete tamo i na taj način se širi zaraza. Ako ljudi drže odstojanje, onda zaraza se ne širi. Nama trebaju razumne, racionalne mere. Građani Republike Srbije su razumni ljudi, racionalni ljudi, koji sami sebe štite od virusa, pa kad im kažete da treba da drže mere odstojanja, onda oni to rade zarad sebe. Ne treba im država da ih policijskim časom tera da drže odstojanje. Pa zašto onda država pribegava ovakvim merama? Pa glavni razlog je pokušaj da prikriju fijasko oko izbora, to što im je trebalo vanredno stanje da nekako se izvuku iz tog fijaska, proglasili su ga protivustavno, i treba im da sakriju da je u periodu od 5. do 15. marta preko 140.000 ljudi bilo nagurano u prostorije SNS-a i razne druge prostorije dok su prikupljali potpise za SNS, SPS, Šapića, Šešelja, POKS, Čanka i Čomićku i Zavetnike. Tada je u stvari nacija dovedena u opasnost i tada se zaraza i proširila. Sve ove mere koje imamo naknadno u stvari pokušavaju da prikriju tu činjenicu. Imamo i sad već čuvenog doktora Nestorovića koji jasno govori u nekoliko nastupa preko televizije da je vlast, vlada i taj krizni štab bio svestan opasnosti od virusa još u februaru. Tada su se pravili da to ne razumeju, vlada je tada htela, odnosno SNS i njen predsednik su hteli izbore, hteli su da što više ljudi izađe da daju potpise i tada nisu upozoravali naciju. Tek kad su prikupili potpise, krenuli su u upozoravanje nacije. Za sve ovo će morati da odgovaraju. Šta je glavna žrtva ove histerije koju sprovodi vlast? Glavna žrtva je domaća privreda. Posledice koje ćemo imati od propasti domaće privrede, od domaćih malih i srednjih preduzeća, od poljoprivrednih gazdinstava, preduzetnici, šteta koju će oni imati će biti tolika da će cela nacija zaista biti dovedena u veliku opasnost. To je ono o čemu niko
ne govori, to je ono o čemu govore isključivo poslanici Dosta je bilo iz hola Narodne skupštine. Sve skupštine svuda u svetu zasedaju, samo je Srpska suspendovana i svi ćute o tome. Mere koje je vlada donela da tobože ublaži krizu, u stvari nisu mere za domaću privredu, nego su mere za partijsku privredu i pokušaj nekako da se operu pred građanima. Uključujući ovu populističku meru od 100 evra po punoletnom građaninu, potpuno izostavljajući recimo decu i troškove koje roditelji imaju za njih i koliko je to u stvari malo u kontekstu zatvaranja kompletne privrede jer ljudi ostaju bez posla, preduzetnici, privrednici moraju da plaćaju kirije, moraju da plaćaju struju, moraju da plaćaju komunalije, moraju da plaćaju sve obaveze, a i za poreske obaveze država rekla samo će im odgoditi, što znači moraće to da nadoknade iduće godine. Koje mere su zaista potrebne Srbiji da bismo se zaštitili od epidemije koronavirusa i u stvari bilo koje epidemije? To sigurno nije zatvaranje privrede i to sigurno nije zatvaranje nacije u kućni pritvor. Mere koje su potrebne, prvo treba da zaštitimo stare i bolesne, jer njih najviše napada virus, obično oni imaju druge teške bolesti, tako da virus u stvari samo komplikuje stvari i dovede do toga da, nažalost, ljudi umru pre vremena, odnosno ne bi trebali da umru, ali virus to ubrza. Znači, njih treba zaštititi, njih treba izolovati, pomoći im, otvoriti radnje za njih u određenim periodima dana, znači uraditi sve da bi mogli da se zaštite od virusa. U porodicama u kojima živi više generacija potrebno je da država omogući da recimo iskoristimo prazne smeštajne kapacitete i da ljude tamo smestimo. Nisu nam potrebne pozorišne predstave sa sajmom, ogromnim brojem kreveta, zatvaranjem zdravih ljudi koji samo su nosioci virusa na sajam, to nije mera koja se nigde u svetu ne primenjuje. Razlog zašto naša vlast to radi je zato što želi da zastraši građane, da im prikaže slike velikog broja ljudi zatvoreni u prostoru. U stvari, za 95% ljudi ovaj virus ima blage simptome koji su slični simptomima prehlade ili gripa svake godine, svake sezone prehlada i gripa. Treba ukinuti policijski čas u potpunosti, treba ljudima objasniti da moraju da drže mere odstojanja zarad sopstvenog zdravlja, da ne bi bili zaraženi. Niko ne želi da bude zaražen, nikada ni od jednog virusa, pa ni od virusa COVID-19. Znači, mere odstojanja su jako bitne, pravila oko toga su bitna, da se ljudi ne skupljaju u malom prostoru i da dođe do velike zarade. Znači, to su ključne i najvažnije mere. Što se tiče privrede, ono što vlada treba da uradi, sada kada su nam kazali da imaju 5 milijardi evra, kako oni kažu, konačno dolazimo na ono o čemu Dosta je bilo govori od svog osnivanja. Novca ima, samo se troši na stvari na koje ne treba da se troši, koji nisu interesu građana i privrede, a ne troši se na stvari na koje treba da se troši. Pa šta bi Dosta je bilo uradio, pošto očigledno imamo taj novac i mi o tome govorimo već duže vremena. Pod jedan, treba uvesti univerzalnu socijalnu zaštitu. Za svaku porodicu koja nema primanja, za tročlana domaćinstva 25.000 dinara, za četvoročlana 30.000 dinara svakog meseca. To vam je na godišnjem nivou trošak od 1,5 milijardu evra. Da na takav način zbrinemo sve koji su socijalno ugroženi u Srbiji. Da ponovim, vlada govori o paketu od 5 milijardi evra i hoće da deli po 100 evra mesečno. Ne treba deliti svima 100 evra, treba zaštititi one kojima je pomoć potrebna. Znači, uvesti univerzalnu socijalnu zaštitu i to košta manje. Šta je potrebno uraditi za privredu? Pod jedan, smanjiti poreze i doprinose za 1/3. Da ponovim, smanjiti poreze i doprinose za 1/3 i to usmereno ka domaćoj privredi. Oni strani investitori koji su dobili velike subvencije od države, njima takva pomoć nije potrebna, ali je potrebna preduzetnicima, malim i srednjim domaćim preduzećima, firmama, potrebna je domaćim poljoprivrednicima. Znači, treba smanjiti poreze i doprinose i uraditi to progresivno, tako da za preduzetnike i za one male poslodavce koji zapošljavaju do 10 zaposlenih, ta olakšica treba da ide i do 50%.
znači da prepolovimo poreze i doprinose, a za one koji zapošljavaju više da polako idemo od 1/3 na 20% da bi napravili tu progresivnu skalu. I da oni koji zarađuju manje imaju veće oslobađanje, oni koji zarađuju više da imaju manje. To je pravedno. Pa onda u takvoj situaciji treba i voditi računa da kad donesete takvu meru, da ona ide ka domaćoj privredi. Da ponovim, strani investitori imaju dovoljno novca, a dobili su i silne subvencije od građana, tako da o njima zaista ne moramo da vodimo računa. Oni će da vode računa sami o sebi. Država Srbija treba da vodi računa o domaćoj privredi, jer ako uništimo domaću privredu, uništili smo državu, a onda će ova kriza oko koronavirusa izgledati kao jedna dečija igra u poređenju sa posledicama koje ćemo imati. Moramo sačuvati domaću privredu, zbog toga su nam potrebni trezveni ljudi, odgovorni ljudi, koji na vlasti vode računa o interesima države i građana. Ne podležu histeriji, ne plaše ljude kojekakvim, zastrašuju ih mrtvima u Italiji ili čime već, nego donose mere koje su u interesu građana. Ovih 5 milijardi, kako kaže vlada, je dovoljno, recimo, i da svi roditelji u Srbiji dobiju besplatne udžbenike u novoj školskoj sezoni. Podsjetit ću vas, kad smo to predlagali u Skupštini, nijedan medij to nije preneo, vladajuća većina je govorila da nemaju para, odjednom imaju 5 milijardi evra, a nemaju novca za udžbenike. Sledeća mera bi bila, i ovo je sve deo programa Dosta je bilo od našeg osnivanja, je da obdaništa budu u potpunosti plaćena iz budžeta. I udžbenici i obdaništa, to vam je u nivou nekih 200-300 miliona evra na godišnjem nivou. Jer svakako danas država plaća, recimo u Beogradu ili u ostalim gradovima, 80% cene vrtića. Ovo bi bila pomoć roditeljima. Jer kad skinete taj teret, a kompleti udžbenika koštaju 15-20 hiljada dinara, pa još da dete opremite u potpunosti, to je još mnogo više, novca očigledno ima i ovo su mere koje su potrebne. Da ponovim, uvesti socijalnu zaštitu za sve koji nemaju primanja, tročlane porodice 25.000 dinara, četvoročlane 30.000 dinara mesečno. Ovo možemo da platimo, košta 1,5 milijardu evra. 2, smanjiti poreze i doprinose za 1/3 i to više malim nego velikim i ne dati nikakve olakšice stranim investitorima koji su svakako dobili ove nerazumne subvencije od 10.000 evra po radnom mestu, pa to moraju i da odrade. I ova mera bi koštala negde oko 1,5 milijardu evra. Treba uvesti besplatne udžbenike i treba za sva obdaništa učiniti ih besplatna za svu decu, odnosno plaćena iz budžeta. Ovaj paket je manji od pomoći, je manji od 5 milijardi evra. Ovo su mere koje vlada treba da donese. Za kraj, pošto ponovo nema ni jednog medija u sali, niko nije zainteresovan da prenosi ove konferencije za medije, niko ne prenosi ni saopštenja Dosta je bilo, da ponovim da bi građanima bilo kristalno jasno. Ovaj virus je praktično ogolio celu srpsku političku scenu. Od 250 poslanika imate samo 8 poslanika koji štite Ustav i bore se protiv državnog udara i žele da vrate Srbiju nazad u ustavni okvir. 8. A pozvali smo sve poslanike. Najveća sramota je za opozicione poslanike i za opozicione političke opcije koji se busaju u grudi odbranom vladavine prava, borbom za ljudska prava, a kada zaista dođe do kršenja Ustava, sakriju se u mišju rupu. Ovo je velika sramota za sve njih. I bili su pozvani na samom početku, i to ne jedan put, od strane poslanika Dosta je bilo, da se zajedno borimo za odbranu Ustava. Svi mediji treba da se stide, sve do jednog. I ne mislim ovde samo na Pink, Informer, za njih je vrlo jasno ko su. Ja pre svega mislim na N1, na Danas. Ko još treba da se stidi? Struka treba da se stidi. Pravna struka koja ćuti. Moram da izdvojim Advokatsku komoru Srbije koja je hrabro izašla sa saopštenjem i rekla da je prekršen Ustav i da imamo protivustavno uvedeno vanredno stanje. Svaka čast advokati. Moram takođe da se osvrnem i na deo u kome nevladine organizacije, koje uglavnom plaća ili Soroš, ili nemačke fondacije, ili nemačka država, ili fondovi Evropske unije, gromoglasno ćute na kršenje Ustava
i na ukidanje vladavine prava u Srbiji. Ja mislim da postaje kristalno jasno i glasači će moći da odvoje žito od kukolja. Kada je teško, kada su ozbiljne okolnosti, trebaju nam ozbiljni ljudi koji će se ozbiljno boriti za zaštitu zakonitosti. Ono što nam ne treba je predsednik SNS-a koji gleda kako da zavadi narod, koji gleda kako da okrene jedne penzionere protiv drugih penzionera, koji okreće građane Srbije protiv dijaspore, kao da je dijaspora nešto kriva. A u stvari, dijaspora nisu njegovi glasači, njegova politika je oterala te mlade ljude van zemlje, pa im sad ne zna šta da radi, pošto su se, veliki broj njih se vratio u zemlji za vreme ove krize. Napada doktore na VMA, tobože su neke lenčuge i kukavice. To je sramotno. Sramotno je napadati građane Srbije. Sramotno je lagati građane da su neodgovorni. Sramotno je govoriti im kao da ne poštuju mere, kao da se ne štite, kao on mora da nas štiti od nas samih. Sram vas bilo, sve zajedno. Srbiji u teškim vremenima su potrebni ozbiljni i trezveni ljudi. Država se nikada ne štiti tako što se krši Ustav. Skupština je zasedala i za vreme Prvog svetskog rata i u svim velikim krizama. Ništa vas, dragi poslanici, dragi mediji, drage nevladine organizacije, drage opozicione opcije, ništa vas neće oprati od ove neodgovornosti koju ste pokazali tokom ove krize. Hvala.